Dobar dan. Eto, došao sam malo iz popisa, umoran malo, ali malo se odmaram, bio sam noćni popis. A pre toga sam snimao emisiju, sam bio sa provodađijem, bili kod mene, malo kući, obišli me i malo tako. Tako da doveli mi mladu, upoznao sam je, lepa devojka, fina je. Izašli smo sa njom svuda, šeto sam, bilo nam je lepo, trčali smo malo, radili malo vežbe u košutnjaku. Malo smo bili ispred moje škole, sredi na klupici, pričali o nama, upoznavali se malo i sada je odluka da se odluči da li će sa mnom ili sa tim drugim čovekom. Danas se snima sa tim čovekom, a juče se snimala sa mnom. Sad ćemo da vidimo. Volio bi da upoznamo se i ja jesam malo buckast, to priznajem. Smršaću, nije to problem za nju, sve ću da učinim. Samo da ona mene upozna i još bolje i da ostane sa mnom dalje. Naravno, do kraja života. Ja stvarno tražim ozbiljnu ženu za zajednički život i da stvaramo porodicu svoju i tako. Ima posao, imam ja posao, možemo lepo da planiramo i porodicu i sve i da se slažemo, da se volimo. Ja imam dobru dušu, nikad ženu nisam udario, ali zato sam bio prevaren i povređen. Eto, navijajte za mene kolege, prijatelji, ko me gleda sada, bit ćete obavešteni kad će biti puštanje na TV. Znači, čuo da će biti na Happy-u, se pušta Pravodađe u 9 sati uveče vada, a ću vam ja reći kada i možete da gledate Pravodađe na YouTube, taj snimak, što su snimali kod nas. Čujemo se do tada, pozdrav, srećno.